Srba te gleda ko da plaćaš tu i da vrištiš. Da vrištim pred njim. Ali te oseti dijete, ja ne znam kako... Dijete oseti. Znam. Znaš da oseti? Da ti objasnim u stvar. Ja znam. Slušaj. Ne možeš se tako ponašati. Priče, uvoli me. Ja na operaciji, na operacijanom stogu, on slikom golo dupe Zolander i izbacio story. A ljudi gledaju minuta u minuti, zoveš moju majku da vidiš... Ali čekaj da ti kaže, Miljana, onda završiš to. Ma problem je što ne mogu u ovom razdoru. A ne možeš ni napolje, Miljana, pričam ti iskreno. Mogu napolje da ga ne vidim kako sam se izvadio od Ivana. Da, pričam ti iskreno. I kad si sa drugim, nisi srećan ni sa ni drugim čovekom. Ne možeš da budeš sa nekim koga ne voliš. Ne mogu da ti kažem iskreno. Ali kad sam ga volila, samo ja kad od mene nije volao džabe. Baba na silu ne ide u raj. Danas kaže caru milione da mi daju. Nemam više želudac kao pre. Milione da mi daju. Onda presječeš ovako, staviš, presječeš i kraj. Mogu. Kad uđem u sljedeću sezonu, kad ga ne vidim godinu dana. Godinu dana taj vremenski period da prođe da ga ne vidim. Zbog koga si ovde? Mogu. A zbog koga si ti u reality? Pa sediću zbog Željka do kraja, zato sam si vratila. Ti ne znaš šta sam radila po kliničkom centru. Juče pričam ovdje, pljujem produkciju, kažem, produkcija me nagovara da budem sa Zolom. Ja ne razumijem šta ti kažem. Neću da budem sa njim. To je užasno. Možeš da zamisliš. Pa to je užasno, ali dobro. I posle se pitam kad izađem da ne pričam koliko manje para. Sjedi, nisi dobro, čoveče. Ne znam šta više da ti kaže čovek. Od zeme pravim guru. Juče praviš ono što... On namrno. Ja vidim u 9 sati ne mogu u izolaciju. Ustanem, ja trgnem se, nema ga. Uđem u kuću, rekoh, napravit ću se šuntava, doći ću da vidim kao u smislu spavit ću sobu, da li sam nešto zapravila. Zateknem ga sa Anitom. Ruča večera, ide iza hotela. Ja ozam i znate, ljubim se s Mirilom. I od sebe pravim, ne mogu sebe više da pogledam u ogledalo. A dobro, i ti si, kaže, došla kod njega tamo, došla kod njega i pitala da budeš u vezi sa njim. Ali to je bilo sve posle toga cijelog dana provođenja sa Nitom, pa tu, pa ovde, pa bežim od bolesnice kod hotela. Je li to istina da je on pre toga svega provođenja? Cijelo dan kunem ti se, Janjuša, u 9 sati, ja vidim, nema ga u krevetu i čudno mi je što ne spava. Čudno mi je što ne spava i dođem i intuicija mi kaže. I prođem i da pravim se budala, potpišem one priznanice. Kad ja vidim, oni sedeli tu zajedno, sedeli ovde, sedeli u rekam, sedeli tamo kod hotela. I ja iz inata uzem i uradim to što uradim. I sad sebe ne mogu da gledam. Sve ti je jasno kad nemam onu gađa, nisam omugla. Neće, silom baba ne idu u raj, lepo mi majka kaže. Dobro, čekaj, sad ti... Kaže car, neće želudac, neće. Ja vidim po reakcijama. Car, ja sam rekao da je car tolerant. Dobro, Sanju, da kao, ali ako neće, nemoj... Nisam usavala porodicu, ništa. On nije rekao ni brate, ajde zbog mene. Neko se smeje. Evo, ajde, ja ti kažem, gledaj sad sebe, budi sama. Hoću, hoću godinu dana kad uđem ovde, kad me zatvore kao u zatvorsku ludnicu, da se izlečem od njega. A šta ćeš sad da radiš, 3 meseca? Ništa. Hoćeš da gađaš kamenjem ovde svaki dan? Neću više, zato si gađaš, zato i plažem. Zato i plažem što sam to dozvala sebi. Hoćeš da otvoriš glavu nekome i da odaš u ludnicu? Htjela sam iskreno da ti kažem da zaplašim produkciju, ja vidim da me snimaju. Uzmem kamen i krenem i udarim ga u obezbeđenje. Samo za jebene cigarete, ali sam te pitala sinoć 10 puta za cigaretu, rekao si nemam. Jer nisi imao. Nisam imao, ja bi ti dao da ti imao. Pitala sam i Zoricu, pitala sam Ivana, pitala sam sve. Ja sam htjela da zaplašim i služim da mogu da ucijenim nekog. Ne može ti niko verovati zato što si to radila već 3 puta, 5 puta te iste stvari, kad vidiš neke stvari tako ako si vidjela i te stvari koje se dešavaju. Neće ti niko verovati da je zbog cigare. To je bilo zbog cigareta, Janjuša, zbog cigareta, kudem ti se mogo. Ne razumiješ ti što ti neće niko verovati. Švaku sam švakala, sam bila ovom 3 sata, sedala tamo za ruletu. Krećeš na njih ovde. I sve mislim, donit će mi za cigare. I onda namjerno da zaplašam, da kažu ovo otišlo u auto, udarit će ovog ako ne donesemo i oni ništa. Razumeš? Dobro, idi obuci gaće tamo. Neću gaće da obuci. Idi obuci gaće. Ko vidi da nemam gaće? Dobro, ali idi, nemoj da se pravi... E, stani te obraz. Da ti nisam rekao, ne bi ni znao. Ne bi znao, ali... Sve ću ovo isti trenerici, idem do kraja realitija. Nećeš idem do kraja realitija. Evo sad opet reklame. Boli ga kurac što ja plaću. Gde je bio sa Nitom carem i ovima tamo? Dobro, šta hoćeš otpaviti da ti ponovim, sjedi sama, budi sama, stavi glavu. Pa biću, sledeće se zoni. Šta ćeš da ubijaš glavom? Kao zatvorsku ludnicu da me zatvora ovde, da niti gledam story, niti ga vidim, niti imam broj i onda ću da se izlečim.
Gdje ćeš sad? Idem da prošetam do hotela. Idi prošetam. Ima mnogo bolesnih od mene, ja emotivno nestabilna, imam taj afektivni poremećaj. Da u trenutku, sad nešto mi ne odgovara, ja kažem, produkcija me nagovara da se svađam s tobom. Ja razumijem. Ne zanimaš, mešam desete ljude, razumeš? Duva vetar odavde, duva vetar odavde. I to i oni razumiju. Razumeju, mnogo razumeju. Pa zato i poštuj. I onda me stigne realnost i šta sam dobila, ništa, evo Ivan me gleda. Idi prošetaj tamo, vidi. Idi prošetaj i dođi.